Dajte mikrofone. Ja ne vidim. Moram ja samo da se prebacim. Jesmo li se namestili? Hajmo. Kažite, može. Aha. Telefon. Idemo kolege, samo kratko molim vas. Boga mi nisam dobro spavala, moram reći. Imali treme? Bila sam baš uzbuđena. Jedva sam čekala. Treme nema uopšte, ali sam bila uzbuđena i srećna, pa valjda zbog toga. Vidimo da si Muki, ali... Kao dete. Vidimo da je Muki, da se drži pod kontrolom, lepo si ga upustila. Tako je, tako je. Pa on zna čovjek što radi. I ovo je zaista, da nije bilo njega, ja verujem da ne bi se bilo kao što je sada. Tanja, da li imaš neke rituale pred nastupom? Pa i nemam. Samo ovaj gledam da... gledam da popijem što više vode, da mogu da izdržim. Eto to. Da nisam gladna, da nisam gladna, to mi je jako važno. Ma ka? Ma ništa, samo voda da nije hladna i ako uspem da pojedem nešto pre toga, ali da je neka salata obično, da mogu da imam više energije. Da li imaš neki strah od koncerta? Pa nemam, jedva čekam da vidim svoju publiku, ali znam da će ovo brzo proći, zato što svi to kažu koji su pravili veliki koncert. Tako da želim da upijem svaki minut i da baš da budem u sadašnjosti i da nekako se trudi da sam tu, znaš. Tanja, hoće biti to, emotivni to ću, to će biti. Pa ja, verovatno. Od porodice, mama i tata su mi tu prvi put večeras, znači ja mislim da će to mene da stigne u jednom momentu na sceni. Ali ja sam emotivna, tako da i sve će biti spontano, kod mene ništa nisam pripremala, niti govor, niti ništa, tako da vodim se samo nekako time da sve bude spontano i tu nema greške. Pa nema greške. Danas javila neko kolega. Mami i tati. Mami i tati, šta da im posvetim, Bože, sve. Sve. Celo večer. Mama je rekla malo pre da... Dala izjavu. Dušo moja. Da, i rekla je da bi izašla na binu kada bi je ti pozvala. Sunce moje. Stvarno. Da. Ja se samo bojim za njeno zdravlje. Ima više treme nego ti da. Mama, ja verujem, da. Ja još uvijek nemam trema, ali mislim da kad budem izašla, baš ono scenu da ću da stanem ovako i... Ali dobro. Ali brati rekla da pripremaš velike iznenađenje večeras, da nešto mnogo toga nisi otkrila. Da, ima puno iznenađenja, vidjet ćete. Nadica je rekla da je najteže bilo igranje, je li to istina? Ko je rekao? Nadica, koleginica. Da naučiš da pleš. Da je bilo najteže neke koreografije spremiti. Ona pretpostavlja. Ma jok, pa ja ne igram. Može biti igranje. Još mi to fali. A šta ne, posla? Mislim, igram kod kuće. Večeras ne. 11. januara. Šta po 11. januara sam u Nišu, da, veliki hvala koncert. Na podsjetniku, da. Ovaj veliki koncert u Nišu 11. januara. Vidimo se, ja da čekam. I da, naravno i nastavak balkanske turneje, koncertne turneje. Evo, i on trenira, znači gotovo. Sad sam zabagovala i to je to. To je Tanja Savić. Da li si dobila poruku Slavice Čuktaraš, verujem da ne bi sve... Ne znam, nisam ništa pogledala. Telefon nisam pogledala, nemoj telefon. Ne znam, ja tamo ne idem. Donijeli smo da. I večeras Tanja crveno da sluti na radost, tako? Jeste, nismo planirali baš tako da sluti, baš bukvalno. Ono što nam se dopalo, to smo pravili. Nismo imali neki raspored, tako da... Jesu sinovi večeras sa tobom? Jesu, naravno. Jesu oni uzbuđeni, jesu nešto razgovarali? Pa jesu, duše moje. Malo su mi se požalili da im je rečeno da treba da izađu na kraj koncerta sa mnom, pa... Evo, otkrila sam. To sam ja. Tako da... Ajmo polako, moramo da krenemo.